Gile, najprej da čestitam posle toliko vremena jedinstvo potpuno zasluženo s obzirom da je ovo prošlo vreme bilo u znaku brojnih muka, problema. Uspeli ste da se vratite, da se organizujete kao klub, da napravite dobru ekipu i Boga mi, ja mislim da više od decenije je prošlo, ponovo ćete biti u niškoj zoni. Sve čestitke. Kažem, hvala lepo na lepim čestitkama. Pa sigurno, vidjet ćete sami, teška utakmica, mnogo bitna za nas, znači bitno je bilo ko dobio utakmicu, tako reći, već u niškoj zoni. Jeste, imamo mi još jednu utakmicu do kraja, ali nadam se da ćemo i tu utakmicu dobiti. Čestitao bi ekipi Tanasko Rajića na fair i korektnoj utakmici. Mojim momcima na zalaganju shvatili su ozbiljnost koliko nam znači ova utakmica. Šta drugo da kažem, nadam se da ćemo se plasirati, već smo se i plasirali, ali opet dok ne završimo u niškoj zoni. Nadam se da je sad sve na opštini, ako nas podrži, ja mislim da ćemo biti ozbiljan u niškoj zoni. Čestitam.